možeš da podignu val, jer danas je šta? Znači je ruski derija, danas je šta? Danas je dan Republike. I stara kaže, Dragane šuti, skrati taj jezik, mogu te čuti dan Republike. Danas je dan Republike. Danas je dan Republike. O ljudi! Danas je dan Republike. Stari se sjeća ratnih dana, žaluje što se ni klinci više ne igraju partizana. Danas svako zna da je glava samo jedna. Danas svako zna neki pasti na koljena. Danas je dan Republike. Stari kaže, otvorite prozore, jake i čini se da logorske vatre u daljini gore. Logorske vatre u daljini gore. Ajmo se nevo, danas je šta? Republike. Još jače dan Republike. Danas je dan Republike. I stara kaže, pa jesi normalno da ga ne zatvaraj prozor, ne radi grijanje. Dragane šuti, skrati taj jezik, danas je dan Republike.